Ovako se brani teritorija kad ti je ženka na jajima. Evako. Mali, ma gdje moj mali? Gdje mali moj? Pa šta te to ne radi? Neću ti ništa ba. Pa neću ba, ona je gore. Vidiš da je gore, eno. 2. juni, eno. Eno je tamo. Ali tebi bolan šta je? Šta se bojiš meni? U stvari ne bojiš, nego čuvaš, evo me. Vidi, vidiš li? Ha? Šta je? Evo ga. Daj. Kako čuva, ha? Hoć? Vidi. To je to. 2. juni. 3. je snešeno.